snimam seriju, završavam album, tek sam na početku svoje karijere, moram da pravim neke pametne korake, možda kasnije. Da li su ti dalje planovi vezano za Lunu? Da li ćeš možda snimiti neki film, seriju o sebi? Da, što da ne, što da ne. Ove, sad je aktualna ta druga sezona u Klinču, tako da to mi je trenutno jedina ambicija da to finiširam, da odradim bolje nego prvu sezonu. Tako da, ali ko zna šta može bude posle toga, lud sam ja. Očekujemo neki uspeh. Serija? Da. Verovao sam da može, ali nisam ga baš toliko očekivao. Iz razloga zato što Vutku znam, prva uloga, prva serija, ko je mogao da me ubedi da će biti najgledanija prošle godine. Da li si očekivao generalno uspeh koji si ti napravio za svoju? E, za to jesam, zašto sam puno radio, jer znam koliko sam truda uložio u sve i koliko sam se stvari odrekao, tako da ovo je jedina stvar koja je validna i proporcionalna onome koliko sam ja sebe dao. Za novu godinu ćeš trebati ispred kabine, ali moje sledeće pitanje je da li će možda sledeće godine biti arena, jer sam ti tako mlad za tako malo vremena postigao stvari koje ljudi i dalje nisu odlučili. Da, definitivno. I ne samo našu, nego arene širom regiona, ali o tome mora ozbiljno da se misli, mora ozbiljna strategija da se napravi i kada bude bilo vrijeme za arenu, 100% ćemo odraditi. Isto su mnogi, nažalost, negativno iskomentarisali vaše učešće u Skupštini. Pa kako ti reaguješ na te komentare? Koje komentarisali? Pa u smislu, pa na Twitteru, publika. Instagramu, mislim. Svako ima svoj ukus. Postoji dosta žanrova muzike, danas neki su aktualni, neki nisu. Mi kao mladi predstavljamo neku aktualnu mladu muziku, nešto što je potpuno novo, nešto što je nesvekidašnje za tako velike skupove i mislim da je potpuno fair i u redu da se i nama da šansa. Ponavljam, ukusi su apsolutno različiti, nekome će se svidi, nekome neće, ali činjenica je da će tu biti jako lepo žurke i ogroman broj ljudi. A da li ima neko od javnih ličnosti koje nisu u repu trepu, nego starije kolege, kao što je, na primjer, narodna muzika, da vam daje savete na taj neki način? Znači, ne objektivno iz vašeg žanra, nego starije kolege koje su poput, ne znam sad, na nivou upamcete ili tako nešto folk muzika, ono što niste vidjeti. Da li mogu da nam daju savjet? Ne, da li ima neko ko vas to podržava i daje vam savjet iz tog žanra? Pa ne, nema stvarno nikoga. Nikoga da ja znam, da sam lično dobio neku poruku podrške ili video, ali bože moj, sigurno neko podržava to. Tako da sa nekim narodnim pevačem ili pevačicom si nije odlučiti, ko bi to mogao da? Izbacio sam pesmu sa Darkom Lazićem pre... od starih? Da, od starih. Pa ne znam, ne znam kako bih... Ne znam kako bih mogao ja da se ukomponujem sa tim, kako bi ta pesma mogla da zvuči, ali kada bi projekat bio dobar, definitivno nije bio. A bliži se nova godina, da li imaš neku želju koju bi volao da ispuniš sledeće godine? Nešto što nisi do sada uradio? Nešto do sada nisam uradio. Arena. A na ljubavnom planu možda se ošini, da li razmišljaš o tom ili... A da, pa to je marketing za moj neki novi album, a što se tiče ženitbe, brate, polako, mislim, ja nemam ni devojku, uopšte nisam aktivan ljubavno, nikako, ne zanima me to trenutno, mislim da moram da se ostvarim karijerno mnogo više nego što sam trenutno ostvaren i da u momentu kada već mogu da se penzionišem, aplajiram da se penzionišem mlad, budem u fazonu, je sad je vreme za odmor i mogu naći da odmor. Neće Bela Hadid da odgovori na poruku? Neće Bela Hadid nikad odgovoriti na poruku. Single koji treba da izađe sa Nućijem se zove Bela Hadid i čitava moja ta fama oko Bela Hadid i uporno spominjanje nje je čisto da bi ljudi komentarisali do izlaska samo. Da li misliš da su skandali i neki najbolji način da se prodaju pesma i nastup? Pošto evo i Teodora i Martina su nego kao posveđale se kako najavljaju pesmu. Što ti misliš o tome?
Iako ja to ne radim baš u toj meri kao da sada napravim skandal da bi nešto uradio. Svako ima svoje marketing strategije i dokle god ta način, taj način promovisanja ne šteti nikome, on je validan potpuno. U momentu kada već to pređe neku granicu normale, onda je glupo, ali dokle god niko ne šteti nikome, zašto da ne? Nemaš devojku, a da li imaš kombinacije? Ne, nemam vremena. Nemaš vremena? Ne. Čekaj, pa kako funkcionišiš bez seksa? Pa jednostavno, lako. Nije to, mislim da je to na neki način preuveličana stvar. Meni je mnogo važnije i mnogo me više radi da budem uspešan i da pravim što veće rekorde, tako da to je moj gas trenutno. A moj dan izgleda tako što je, evo, na primjer, danas. Ustao sam u 4 ujutru, od 4 ujutru sam do prije sat vremena bio na setu, snimao sam seriju. Sad sam ovdje sa vama, družim se, bit ću ovdje još jedno 2-3 sata i onda nakon toga idem u studio do ponovo 3 ujutru i u 4 ujutru opet idem na set, tako da ja nemam vremena za bilo koga. Znači, neko odavde povesti neku devojku? Ne, ne radim to nikada, ne radim to. Da li dozvoljavaš sebi da upoznaš devojku ili imaš predrasude da se sve gledaju kao vojaž? Pa ja sebe gledam kao vojaž, to nije loša stvar. Ja znam koliko sam stvari uradio da bi postao vojaž, tako da mislim da iskreno devojka koja mene ne gleda kao vojaža mi je crvena zastava. Jer onda ne bi mogla možda da se snađe sa načinom života kakav ja imam. Ali samo kao vojaž, pa mislim da je to malo apsurd, da... Ono, da je, mislim, ne. Ne, mislim da je to glupost. Mislim da ne može se zaljubi, može i se dopadne. Isto kao što meni može se dopadne neka, ne znam, prelepa manekenka, ali biti zaljubljen je nešto potpuno drugo. Da, ali da bi bila sa tobom samo zato što si pevač. Pa nisam do sada sreo takve devojke, iskreno biram sa kime se okružujem. Koliko dugo već nemaš devojku? Od mog posljednjeg raskida. To je... Politički. Pa nije imao godinu i pol, evo. Godinu i pol. Pa mislim, dobro, šta. Znači, fokusiram si maksimalno karijeru. Apsolutno, zato sam i ovdje da sam. Hvala. Master. Ja moram se da zagraji, evo, pomena sam ovdje na seriju. Danas smo vidjeli s njima koji zove se da je Ceci danas bio rođendan. Ceci. Ceci Bojković, da. Da. Jesi bio prisutna, kakva je bila? Nisam, oni su, pošto naša serija se snima u dve ekipe, oni su na jednoj lokaciji, mi smo na drugoj, nažalost nisam ja bio tu da proslavimo to zajedno i da ih čestitamo, ali Ceca je jedna savršena žena, jedna gospođa i toliko je puno života i iskustva i samo reči hvale za nju imam i srećan i rođendan javno, evo. Hvala.